Poštovani slušalci, dobrodan i dobrodošli na talase Radio Kovačice. Frekvencija je već dobro poznata svima, 93,2 MHz i emisija od 1 do 2. Danas mi je posebna čast i zadovoljstvo i mnogo sam srećan što smo se ovako spakovali, jer je velika gužva u studiju, sa jednim isto tako velikim razlogom. Ali prvo ćemo predstaviti ljude koji su ovde sa mnom. Nađa Lakićin, Vesna Gučmanac, Mihael Kotvaš, Andrej Trnovski. Ja sam Dejan Horvat. I danas su nam u gostima naši drugari iz udruženja Glas Nade. Dobar dan, momci, dobrodošli. Mi smo tako drugi put se družimo ovde. I iskreno da vam kažem, prvi put kad smo se družili, ostala mi je ta emisija jako lepo osjećana, jer ste vi neko ko radi jednu jako lepu stvar, ali više o tome će vam kaže gospodin Mihael Kotvaš. Šta je Glas Nade i kako je to udruženje? Prvenstveno, prošle godine, negde u maju, otvorili smo Slovačko kulturno-umetničko društvo Glas Nade, koje se bavi sačuvanjem slovačke kulture i radimo neke događaje kao što su, na primjer, izložbe, pozorišne predstave i sve bazirano na kulturi i običajima padine. Tako sad imamo pred nama jednu izložbu skulptura pod imenom Exhibition 1806. Šta je Exhibition 1806 i zašto 1806? 1806. su došli Slovaci na prostore padine i to označava početak, da kažem, naseljene padine. To je pre 217 godina zasnovano je selo pod imenom Padina koje čini više nego 90% slovačko selo. Trnovski, da. Kako si, brate? Super sam. Jel te mogu malo tretirati ovaj kotaž? Pa ume ponekad. A? Vidi, s obzirom da radite takav jedan posao, nije mu za zamiriti, znaš. Pa naravno. To ti kažem. Kaži mi kako je došlo na ideju za ovu izložbu i kakve su to skulpture u pitanju? Pa na ideju je došlo otprilike još dosta davno, pošto znali smo da treba nešto da uradimo kad budu dani padine, što se uvek označava u augustu. I razmišljali smo šta je to nešto što može da nas predstavlja tamo. I hteli smo da bude opet nešto drugačije, nešto što do sad ni mi nismo radili, nešto što do sad možda čak i niko odavde u padini nije radio za dane padine. I tako došli smo na tu neku ideju da sklopimo te neke skulpture koje su u suštini sastavljene od raznih svakodnevnih stvari koje možemo da nađemo u kući ili neke razne materijale, razne teksture, sve to sklopljeno nekako u jedan komad, tako da stvara kompoziciju i preko koje može da se prikaže neka priča ljudi ovde u padini. Ko je učestvovao sve u pripremanju ove izložbe? Učestvovali smo nas dvoje, ja i Mihael, i još dve drugarice, Mihaela Poljak i Adriana Čižik, zajedno sa još mnogo ljudi koji su nam ovako pomagali na kakav god način, ali nas četvoro smo, tako reći, sve smislili, sve sklapali, sve onako, što bi se reklo, vodili kolo. Koliko skulptura će biti ovo izloženo? Biće 5 skulptura. Dobro. I svaka će da predstavlja neki deo Slovaka, odnosno neko obeležje po kojem su Slovaci poznati, kao što je, na primer, način na koji smo dobijali vodu, odnosno ta žeć koja je bila jako veliki problem ovde, generalno u padini, ali i na celom Južnom Banatu. Naprimer, kako je istorija Slovaka bila pisana preko pisma, preko slika, koliko je poljoprivreda značila, domaćinstvo i još tamo neke stvari. Bravo, domaćine. A trese se, brate, nimu dobro. Bravo.
Velika odgovornost. Pa gde ste, Lakići? Pa tu sam. Pa gde si, brate, u ovoj razini, kako bilo? Pa bilo je okej, mogu da kažem da sam se možda malo smorila jer sam bila sa mojima, ali nije baš neko živahno mesto, kako da kažem, više onako porodično, tako da tu negde već peti, šesti dan mi nije bilo dobro, jedva sam čekala da dođem kući, tako da. Ne kući, da mi smo ti ovdje falili, bravo. Da. Pa znam ja to. Je li ima neko od vas dve pitanje za naše goste? A koliko dugo traju ti dani padine? Pa počinju 5. augusta, a traju uglavnom do 11. septembra, međutim trenutno do 10. septembra. A što to je jedan dan razlike, gore dole? A pošto je 11. u ponedeljak, ta što pada, tako da, da se završi u nedelju. Traju tih mjesec dana, ali da kažemo ti glavni dani kad ima najviše, najviše događaja su od 17. do 20. I tada ceo dan ima nešto što se dešava, ovako od tog 5. 6. do 10. ima nešto uglavnom vikendom ili neki događaj koji jeste vredi posjetiti naravno, ali nema ih, nema celu dan nešto, samo po jedan događaj vikendom. Eto. A htjela sam da pitam, kako ste se vi sada kao mladi ljudi, kako da kažem, 17-18 godina, poneli se tolikom odgovornošću? Da li ste došli na neke predrasude od starijih možda ili tome slično? Pa, učestvovali smo u ovome i prošle godine, tako da, da kažem, imamo tu jednu godinu iskustva. I, na primjer, nije da radimo samo našu izložbu, već pomažemo i, da kažem, u vezi cele organizacije. Na primjer, pravili smo plakat, to jest program tih dana padine. I, na primjer, radimo dizajn za neka udruženja, na primjer, kao što su pozivnice, plakati, diplome, tako da radimo puno toga. I sama izložba nam nije problem da spremimo, pošto imamo već to iskustvo sa pravljenjem, sa različitim materijalima. Svi zajedno činimo stvarno jednu kompoziciju koja učestvuje u harmoniji, tako da kažem. Ok, reci mi, kada će biti izložba? Izložba će biti 20. augusta u 18.30 u Domu kulture Mihajla Babinka u Padini. Ok, sad imam tu čast i zadovoljstvo da nam predstavim koleginicu koja je od juče sa nama. Juče sam je najavio, danas ću da je predstavit ću sustarijona sama našim slušalcima. U pitanju je Vesna Gučmanac, koja nam dolazi Crepa i sa nama je na moju veliku čast zadovoljstvo i vjerovatno, studno vjerovatno na čast zadovoljstvo našeg celog kolektiva. Vesna, ti nam dolaziš iz Crepa, ajde nekoliko reči o sebi čisto da te upoznaju naši slušalci. Pa ne znam šta bi rekla iskreno. Čime se baviš, šta završila? Pa, završila sam menadžer u medijima, ali trenutno nemam posla. Sad sam kod vas na obuku. Što je sasvim ok. Imaš ti neko pitanje za naše goste, nešto što te interesuje? Ovo je jako jedno mlado udruženje. Evo, kao što si imala prilike čuješ, bave se očuvanjem tradicije običaja Slovaka u ovoj padini. Pa eto, ako imaš ti neko pitanje za njih. Pa, vidjela sam da ima dešavanja kod vas sad u toku leta. Neke sportske igre, nešto će biti sad za vikend, verovatno, ili? Pa da, sad ima i pre tih dana padine, odnosno pre 6. 7. augusta ima još turnir u odbojci. Onda dani padine počinju sa memorialnim turnirom Miroslava Kovača. I uglavnom, osim tih kulturnih događaja koje ima tokom tih dana padine, ima i mnogo raznih sportskih događaja, uglavnom je to fudbal ili odbojka na pesku, kuglanje, čini mi se i šah i još razne stvari. Šta je ono što je udruženje? Evo, mi smo se vidjeli prošle godine negde, čini se da je bilo neki zimski period, kako je to bilo, nešto tako? Maj, jun. Je li tako bilo? Da. Maj, jun ili, da, ne mogu više ni da se setim. Ok, šta je ono što ste radili evo do sada? Pa, mi smo se vidjeli i
pre same premijere pozorišne predstave do Gostare Padine. Međutim, od tada smo imali neke, da kažem, manje događaje. Naprimjer, imali smo izložbu koja se zvala Desna ruka naših predaka, koja je bila izložba starih fotografija koje smo restaurirali i štampali u velikim formatima. Koja je također bila za vrijeme Dana Padine prošle godine. Da, to nam je bio. I kako je bilo posjećeno to? Bilo interesovanje ljudi? Pa, bilo je dosta ljudi. Naprimjer, imali smo tu čast da nam otvori tu izložbu ambasador Slovačke Republike Fedor Rosoha. Bravo. Tako da, bilo je dosta ljudi, da kažem, i zbog njega. Međutim, došli su da vide, imali smo tu reprizu te izložbe sad u aprilu. I imali smo i tu čast da ovog puta imamo i pomoć od naše članice Stefani Husarove, koja je nacrtala jednu sliku koja se zove Jednostavnost i sećanja, koja predstavlja njenu mladost i kako je ona spremala sve te, da kažem, jela tokom Uskrsa sa njenom bakom. Pozdravljam Stefani. Stefani je jedna ozbiljna faca. I ja joj se divim prosto kako stiže da bude na, ne znam, dva mjesta isto vrijeme. Stefani, pozdravljam te puno i jako bi volio da nam dođeš malo u goste da pričamo s tobom. Interesuje me to, ta tvoja ono, multitasking, kako to sve funkcioniše. Naravno, šalimo se malo, ali svo dužno poštovanje, eto, pozdravljam Stefani. Šta bi još mogli da kažemo o samom udruženju? Je li imate nekih planova posle ove izložbe? Šta je ono što negdje prilike vas očekuje posle toga? Pa, imamo u planu da pišemo novu pozorišnu predstavu. To sam i hteo da te pitam. S obzirom da je prošla predstava bila, znači, jako posjećena. Da. I na, prvenstveno na vaše iznenađenje. Onda smo se videli posle te predstave, smo sumirali utiske i ono bilo je puno bukvalno. Šta je u pitanju? Ajde, otkrijem malo detalja. Pa, imamo, tako reći, možda već i 3-4 ideje za nove pozorišne predstave. Međutim, sve nam je to veliki izazov, najviše zbog toga što u Padini nemamo funkcionalan dom kulture. Nažalost, da. Tako da to je najveći problem, pošto da imamo već bi bili uspešni u tome, da kažem. Ali imamo na planu i neke radionice sa decom, imamo na planu jednu knjigu, to ćemo pričati kad dođe za to vreme. Međutim, želimo sada da se pozabavimo sa decom, da bismo im probudili, da kažem, tu neku svest o važnosti naše kulture. Kaži mi, kako su Mihaela i Andrijana? Oni su dobro, sada nisu sa nama trenutno. Zato ti pitam. Međutim, šta da kažem, celo leto smo proveli na ovoj izložbi i baš smo srećni što nas bliže uskoro to otvaranje te izložbe. Kažete mi, vi ste završili gimnaziju, ili tako, obojica? Ne, još jedna godina. Šta ćemo posle? Pa to ćemo videti. Ima još vremena da se razmisli. Ima? Da. Kako je bila ova treća godina? Kako je bio prosjek? 5-0, obojica. Bravo. Svako časnice. Hvala. Viš kako može, evo, to je jedna poruka za ove naše mlađe slušalce, da može da se ostvari dobar uspjeh, iako pored toga imaš neke obaveze koje, tako, moraš da, mislim, ne moraš, nego prosto se baviš nečim što voliš, tako da i uspjeh ne izostaje nikako. Još jednom da ponovimo, kad je izložba? 20. augusta u 18.30 u Domu kulture Mihaela Babinka u Padini. Pozivamo vas da dođete, da podržite ove mlade momke. Nažalost, mnogo je malo takvih udruženja kao što je vaše. I prosto ja negde se nadam da će ih biti više i da će vaše udruženje da se prosto proširi, pojača. Recite mi, ima nekih još novih članova? Koliko vas je trenutno? Pa, svi zajedno ima nas možda i oko 25, međutim, najaktivniji smo nas četvoro. Standardno.
Ali dobro, mislim, prošli put kad smo pričali, bilo vas i negde koliko, 7-8. Da. Tako, ali eto, vidiš da prosto se izgleda ste uspeli da probudite svest kod ljudi, što je za svaku pohvalu. Da. Ja sam htela da pitam, jel, na primjer, sad kad budu novije predstave, jel to sad radite na teritoriji samo Padina, Kovačica možda, ili ste planirali da idete i u neka dalja slovačka sela Vojvodine? Pa planirali smo da sad nekako da pravimo ove nove predstave sa možda manje glumaca, da bi se lakše putovalo, eto. Tako smo mislili da obiđemo u Padini, u Kovačici, i onda u Bačku i Srem, a na kraju možda i izvan granica Srbije. Vidjet ćemo kako će ljudi odreagovati na predstavu i kako će njima da se svidi, da znamo da li će i drugima. Dobro, kad ostari Padina, je onako dosta dobro prošla. Jeste bili negde sa tom predstavom? Nismo bili sa tom, imali smo pozive i na neka takmičenja, međutim, to što Andre kaže, bilo je dosta teško, pošto imamo tamo 13 glumaca i dva naratora i sve to, tako da je to dosta teško da okupimo sve njih, i prosto to nije bilo moguće i zbog te scenografije i zbog prevoza, pošto nam treba jedan kombi za samu scenografiju, jedan autobus za glumce, tako da to je bilo dosta teško. Nismo sa tim putovali, međutim, imali smo u Padini, doduše to je bilo u školi, da kažem, zatvorili smo prošlogodišnju proslavu Dana Padine sa reprizom te pozorišne predstave, međutim, to i također nije bilo u potpunosti, nego samo neke scene. Neke određene scene iz te predstave, prikazane, šta se moglo prikazati u školi, to smo prikazali sa ograničenim brojem glumaca, ali eto, bolje išta nego ništa. Apsolutno, tako. Ja vas jednom pozivam, poštovani slušalci, da posetite ovu izložbu, da podržite ove mlade ljude, a ako želite da i vi budete gosti u našoj emisiji, možete da nam se javite putem naše Facebook stranice RTOK, putem našeg oficijalnog sajta na YouTube-u, možete nam pišite u komentarima, like, share, subscribe, naravno. Prosto, eto, ako imate, evo, neko zanimljivo nešto čime se bavite, kao što su ovi momci i devojke, koje pozdravljamo, one koji nisu trenutno sa nama, verovatno opravdano sprečene da dođu, a s druge strane i mi smo malo onako prostorno ograničeni, s obzirom da je dosta mali studio, ali dobro, počinje polako nešto za dešava, i sutra imamo isto jako, jako dragi goste, ali o tome ćemo sutra. Dolaze nam Nevena i Nikola. Šta da vam kažem, pratite nas, podržite naš rad, kao i rad udruženja Glas Nade, naravno, YouTube, Facebook, oficijalni sajt naše medijske kuće. Ovo je bila još jedna emisija od 1 do 2, sa mnom su bili Nađa Lakićin, Vesna Gučmanac, Mihajl Kotvaš, Andrej Trnovski, ja sam Dejan Horvat, i slušamo sutra istom terminu, naravno od 1 do 2, a do tada ostanite uz program Radio Televizije opštine Kovačica. Svako dobro i prijatan ostatak dana. 35 za 2 MHz FM. Kako to dobro zvuči.